Večeras, samo za vas, Vanja Bulić po drugi put u emisiji Nešto novo. Kada je prošli put bio kod nas, obećao je da će doći ponovo da pričamo o novoj nečemu knjizi. Novom, jel? O nečemu novom. Jovanovo zaveštenje, knjiga koja se po nekim kritičarima naslanja na Simeonov pečat o kome smo pričali prošli put. Je li to tačno, Vanja? Pa naslanja se glavnim junakom i tematikom, a inače može slobodno da se čitaju nezavisno jedno od druge. Pošto su ljudi zavolili tog mog lika novinara, a o novinarima znam dosta, pa sam mogao da prenesem malo tu atmosferu redakcije i rada novinara. Naravno, ubacio sam ga u neke poslove malo i policijske. Pošto su ljudi zavolili lik, a ubio sam jednoga koga su još više zavolili u tom romanu, onda sam morao da mu nađem pandan ovo narod. Mada se stvarno izlazi jedno iz druga. Ja sam već negde po sredini skupljajući materijal za prethodnu knjigu, shvatio sam da ću raditi ovu knjigu vezanu za Miroslava i Evanđelje, u stvari. A Jovano zaveštanje malo ovako zamkica na početku, ali nije baš to ta priča. Mada ima Svetog Jovana, znam da je tvoja slava, Sveti Jovan, je li tako? Ima ga dosta unutra i čak i ovo na posljednjoj strani je ovaj Jovan iz ovaj romana. Iako možda vidiš, on ima šest prstiju. Inače, u celom Miroslavom Evanđelju, to kad kažeš ljudima iz crkve, oni neće to, on ti kaže, ne, neće pogledaju, znaš. Isus Hristos ima na svakoj desnoj ruci šest prstiju. Na jednoj slici ima šest prstiju ovako kad drži, na crtežu unutra. E sad, kažu da je to katolička predstava, da bi se dalo kao nad ovaj, još moći svetovnim ljudima, svecima, ljudima iz religije. Međutim, baš to kad se pomene to katoličko, onda ulazimo u glavnu priču o Miroslavnom Evanđelju. Zašto ima toliko u njemu toga još onoga da se crkva još nije bilo potpuno razdeljeno, zašto toliko ima onoga što vuče na zapad i zašto ono toliko bitno i zašto je proglašeno za jednom od 120 najvrednijih pokretnih dobara u istoriji ljudske civilizacije. To recimo ljudi koji nas malo znaju, to je Miroslav Evanđelje i prepiska iz ostavština Nikole Tesla. Dakle, mi imamo dve, tako među 120 najvrednijih naše su dve. Dobro, za ovako mali narod. Mali narod, kako neki kažu. Da, ali to je problem što kaže mali narod, a koji ne zna mnogo o svojoj istoriji. Ili ono što zna uglavnom pogrešno, nažalost. Ili površno, vrlo površno i onda se izvlače pogrešni zaključci, to je jako bitno. Ne, kako je došlo do toga da mi celokupno svoju današnju neko mišljenje o istoriji zasnivamo na tom 19. veku, tom nacionalnom romantizmu koji nam je pomalo Njegoš nabacio? Pa nije nam Njegoš nabacio nam ga Berlinski kongres, koji je sakrio mnogo toga što je istorija Srba. Mi u stvari učimo sve ono što nam je nametnuto negde, znači u posljednjoj trećini 19. veka, posle poslednjih ratov previranja u Evropi, ko smo, šta smo i kad smo došli, određeno me, kad smo mi došli. Pa evo čak određeni vrlo ozbiljni istoričari, tipa gospodina Pejna i ostalo, kažu da smo mi nismo došli. Naravno da smo stali sve doći. Još kod Rimljana, u Rimljanima postoje toponimi, prirodnik nekih stvari, znači imena reka se ne menjaju. Naravno, naravno. U Rimljani, kod Rimljana postoje ime reke na slovenskom jeziku u Banatu. Naravno. Tamo dakle su moji, to znači da smo mi bili tamo. Da, pa nije ovo slučajno sad i oko ovog Milanskog edikta i Konstantina ove proslave. Malo mi pokazujemo ko smo, šta smo, gde smo bili, mnogo pre nekih drugih. Ali nije sad, nije moje da pričam, ja se bavim nekim drugim stvarima. Ti si pisao triler. Ja sam napravio triler, ali, pa to je ono što je moderno u svetu. Moja kuća je kao reklamirala kao naš Dan Brown, pa kao naša, ali to je više kao ovaj navlakuša za čitoca. Jer velika je razlika među tih stvari. Njega je recimo natemisala katolička crkva. U suviše slobodnog odnosa i prema religiji. I nekih stvari koje stvarno ne bi smeo čovek da ubacuje da se igra osjećanjima religioznih ljudi. Ove moje knjige je čitao jedan monah, Kragujevčanin, Onufrije, koji je bio i u Hilandaru i sad je u jednom manastiru, bio je doskoro u Dragincu, tamo je manastir, tamo u Prančupri. Sad u jednom manastiru tamo na domak ovaj Kragujevca. I ja sam njemu davao ovo puta pročitao da ne bih napravio religijsku grešku, jer to bi bilo stvarno pogubno. A sve ostalo unutra je istina. Samo mene ljudi kad pročitaju jednu i drugu knjigu kažu gde ovde, gde počinje mašta, šta je istina. Ali to je opet očigledno ono najvažnije, neki lepak koji uhvati ovoga čitaoca. Ono pročitio na dnu, obično na dnu naslovne stranice. Pa jeste, ali evo, ali vidiš, ja sam u jednoj mojoj prethodnoj knjizi, Oko otoka, koju si znam da si pročitao i da smo razgovarali malo o njoj, tamo piše sve laži u ovoj knjizi su istinite. To
tu, iako ima laž, ona izlaša iz nekih činjenica, znaš, vrlo bitnih činjenica, pa u stvari sve knjige nastaju tako što one, imaš činjenice, nešto što je istina, fakti, i sad ti praviš raspored na svoj način. Meni je drago što su, što si ti i par drugih ljudi koji su bili gosti u ovoj emisiji počeli da pišete makar na taj trilerski način, da. Jer će ova deca danas, mladi, početi ponovo da čitaju, pa će ih zaintrigirati, pa će tražiti dalje. Yes. Ja sam sad gledao, počeli smo da pričamo i o slovenskoj mitologiji, da, da. I o slovenskoj istoriji. Gajić je malo što radite. Sloveni, je o Sloveni, istoriji Slovena. I vidim da oni koji pročitaju za interesu se, pa makar po tom internetu koji je katastrofa od istinitosti, da. Ali nema veze. Ako počnu da čitaju, ako počnu da traže, doći će do nečega. Umesto igrice na internetu, počeće da se bave nečim korisnijim, sigurnijim, pametnijim. Da, ali recimo internet nije pravi putokaz kada radiš informacije za knjige. Sasvim su drugi ovaj sadržaj ako čitaš ovaj katolički izvor i pravoslavni izvor. To se potpuno razlikuje, a to su stvari 11. i 12. vek koje možeš tamo naći. To možeš da umeš baš relevantne ovako ozbiljne knjige. Meni je bibliografija prilično, nisam ja sve pročitao što je u bibliografiji, nego ono što je vezano za ovo. Ali vidiš, to je interesantno baš kad pričamo o tome. Meni se događa posle knjige Simeonov pečat, da mi se jave ljudi i kaže 15 puta sam bio na Svetoj gori Hilandaru, nisam uopšte video ono što je u tvojoj knjizi. A to je priča o današnjici kad postajemo prebrzo religiozni posle vremena kad smo bili udaljeni od religije. I sad primetiš to kad uđeš u crkvu, imaš mnogo ljudi koji kad uđu odjednog hoće da izgledaju više vernice nego što su i sveštenice. To svi se događa, pošto sam bio na Hilandaru, kad dođu tamo jednom saviju glavu i odjednom su sad su oni monasi. A tamo, upravo kad dođeš na to mesto, moraš da budeš, otvoriš oči i da gledaš, pošto ćeš videti stvari koje nikad u životu nećeš videti ako i tada ne vidiš. I sve što tražiš od monaha, oni će ti pokazati. Ako ne tražiš, neće ti pokazati. A ljudi, recimo, ne znaju da Hilandar može 10 godina da ima postave nove, istorijske, sa onim što posjeduje, da svaki 10 dana menjaju postavku da se ne ponovi ovaj eksponat. Znači, toliko stvari imamo tamo, a pritom je, recimo, na dužem periodu, kada su 200 godina bili Bugari u većini kao u Hilandaru, oni su znali toliko stvari da malte ne ima sad u Bugarskoj onoliko koliko mi imamo u Hilandaru. A recimo, vladika ruski, Porfirij Uspenski, koji je ukrao jednu stranu iz Miroslavljeg evanđelja, koja je meni početna priča ovde, on je izrezao jednu stranu iz Miroslavljeg evanđelja nožem. On je 156, između ostalih, i Vukanovo evanđelje izneo iz Hilandara, znači krio je pod mantiju. On je kasnije bio vladika ruski. Ali eto, a ta strana koja je uzeta iz Miroslavljeg evanđelja, ona se nazva u Petrogradu i ona se zove Petrogradski list. To je u stvari praktično ovaj list ovde koji sam ja postoji. On je jako, jako bitan, zato što knjiga je ipak ranjena bez njega. To ti je ona sa ranom koja ne zaceljuje. I mi ovde čuvamo podosta stvari koje su nama Belogradejci doneli 19. godine. A zamislim šta imaju sve Rusi što su uzeli Hitleru, a Hitler pokupio od nas i od drugih. To bi, mislim, kada bi počela ta razmena, to se nikada ne bi završilo. Pa ja ni Grci, one traže onaj friz sa Akropolja, 35 metara dug, ali oni su prodali svoje vremeno jednom engleskom lordu. Sad, znaš kako ti to ide sad sve u krug. Ali recimo, kad sam kazao ovo što se događalo u Hilandaru, Bugari su jedne godine, bila takva zima, na istorijskim spisima su pekli hleb. Istorijskim spisima iz Hilandara. A naši su beležili, da se zna tačno šta je spaljeno. Ali onako u kratkim crtama. Ali htio sam malo ti pričam malo o ome. Ja sam napravio thriller priču, kad ti poređaš sve šta se događalo, 11. i 12. vek pa nadalje, ima tako neke koincidencije koje te teraju da razmišljaš na jedan poseban način. Kao što sam u Simeonovom pečatu napravio pokušaj krađe Isusove krvi iz manastira Hilandar. Mi zaista tamo imamo u jednom kristalnom krstu Isusovu krv. E sad, ljudi ne razmišljaju ovako, kad ti posjeduješ nečiju krv, ti možda... Ti imaš DNK, naravno. Ali vidi, to sad izgleda čudno, kaže 2000 godina. Sad je bilo jedno savjetovanje ovde vezano za genetski inženjering. Ja pitan tamo one, da li je moguće klonirati? U ovom trenutku kaže ne, ali sigurno će, kaže, u budućnosti, kao što su sad već iz kostiju starih, ne znam, 100 i više godina, moguće kloniranje čoveka, ali ne smije da ga napravi, imaće mane. Kao što su sad utvrdili da ovo Richard III na osnovu DNK iz kostiju. Iz kostiju, dakle, kostura koju su našli i kostiju njegovih direktnih naslednika. Ja sam napravio tamo tu priču, pokušaj krađe sve krvi svuda na svetu koja je kao pripadala Isusu Hristu. Mada,
I to je vrlo problematično. Ne mogu, recimo kao na jedno 20-ak mesta nalaze se prsti ili dva prsta Svetog Jovana Krstitelja. Pa nije on imao 30 prstiju. Ili kao što na 12 mesta u svetu postoji kožica posle obrezivanja Isusa Hrista. Nemoguće prvo da bi bio toliko obdaren. Pričamo sasvim normalnim jezikom. Dakle, to, ali crkva je sklona mistifikaciji, ona tako održava mit. Naravno. I tu nema, samo treba to tako shvatiti. Sad kad ste pričao o tim nekim koincidencijama, u 12. veku, krajem 12. veka je napisano Miroslavljevo evanđelje. Krajem 12. veka Fridrih Barbarosa, koji je vodio krstaše, bio na dvoru Stefana Nemanje i lečio ga je, travama ga je lečio Sava, znači Sava Nemanjić. Kad se on udavio, tu negde, mislim, 2000, tu negde, u kraju 12. veka, iza njega je ostalo grno blago koje su nosili krstaše. Sad kad, znači, pogine, on u stvari umro, poginu, udavio su reci. Kad pogine glava, onda nastaje rasul. Gde se to blago nestalo? To je ogromno blago bilo. A zna se, recimo, da je posle toga Sava i Stefan Nemanja su podigli Hilandar i kupili 14 manastira na Svetoj Gori. Gradili. Ne kažem ja da od tih... Sad ćeš da nam... Da ti kažem, ne... Pokori sliku ovo. Ne kažem da od tih para, pazi. Ali oni su kupili 52% najbolje zemlje tamo. I sva zemlja gde je pitka voda na Svetoj Gori je pripada Hilandaru. Mi imamo tapiju na to i plaćaju nam ovi drugi. Pa čak kad je goreo manastir, iz grčkog manastira su došli da plate unapred da bi nam dali pare, da bi smo imali pare malo za obnovu. Evo sad da se vratimo dalje priči. Kraj, znači, 1307. godine su templari prognani, pobijeni, uništeni, ili tako? Filip Lepi, koji je bio... 13. Da, 13. petak. Za one koji ne znaju zašto je 13. petak. Filip Lepi, francuski kralj, se zadužio kod templara, koji su bili najveći lihvari, bankari prvi. I razdužio. Da. I onda on odlučio, bolje ubiti, kaže, onoga koji ti daje dug, prebiti dug, umjesto prebiti dugove, prebiti onoga koji ti daje dug. Ali danas je obično prebiju dužnika, kod nas ovdje. Prebiju dužnika i prebiju i dug. E, a te godine su zamijenjene korice Miroslavog evanđelja. Date su nove korice koje su i sada na njemu. Znači, sve početak 13. veka. Kad su templari, pogon templara kada je bio 13 galija, ili ne znam koliko sad priča se, koliko galija, isplovilo sa njihovim blagom iz Marsejske luke. To blago nikada nije nađeno. Ovi kažu kao zemlja Škotska ili tamo. To je nemoguće zato što je papa odobrio pogrom templara. Znači, oni kada su otišli u te zemlje tamo, našli bih, ili tako? Znači, oni su mogli doći od braća Hrišćana. Da li je to blago na Svetoj Gori i da li se na unutrašnjoj stari Škorica nalazi karta o tome gde je blago? E, to je odlično ovako povod za razmišljanje. Da, nećemo, neka pročitaju. Neka pročitaju, da, ali sve što budem ovdje rekao o tome, sve ništa ne remeti za priču. Ja recimo dok sam pričao i kad sam govorio o knjizi Simeonov pečat, ja im ispričam sve, a to je 5% onoga što je unutra. To su istorijski podaci, a sad je bitna, ja njima ništa ne otkrivam šta je Kad vidim da ćeš ti biti balkanski Dan Brown. Da, ne otkrivam ja šta je unutra, šta je priča trilerska. Ja sam ovdje napravio ruskog tajkuna koji želi da dođe do Miroslavog evanđelja celog, da vidi da li je karta unutra i da li možda crteži skrivaju. Jer vrednost Miroslavog evanđelja je u slogu i u pisanju. Recimo, to je najvredniji ćirilični spis Južnih Slovena, Rusi kažu čak i svih Slovena. A pisanje manirom gotice. A svi sveci, ovako se sveci crtaju u katoličkom iz poluprofila. Ako nas citaju napad, znaš, kako Sveti Jovan Mršao sa apostolkama, znaš, ovako. I onda u Miroslavu evanđelju mi kao da je crtač tamo. Potpis, postoji ime Gligorije, pa drugi put Grigorije, on je pisao, kaže, ja, dijak, Gligorije, zastavih ovaj, znači on je pisao očigledno. A crtač mora da je bio neko koji je doveden sa zapada, moguće, pošto je to romanski način oslikavanja. I zato je veličina tog spisa. Onda recimo gotovo svim, imaš u vrh glave dve životinje u crtežima unutra, a Miroslav Evanđelj ima 10 životinja, na razne načine crtano, i flora i flauta, što bi rekli. Recimo evo ovde, nigde se, evo crteš, Miroslav Evanđelju se nalazi gola žena. Nezamislivo za prosto. Da, to je i Rodijada koja je tražila glavu Svetog Jovana.
A to je nezamislivo, da ona jače neko žele. A onda kažu sa onome mnogi, on je zato sklonio je na Svetoj Gori i ne sme da bude žena, jer tamo su, ako ne znaju, ovi i domaće životinje, nema ženki. Znači, samo... Da te iskoristim za još jednu stvar. Reci. Napravim i uvod za sledeći tvoj dolazak, koji, mislim, opet, nadam se, neće biti godinu dana. Dobro. Ja sam zaljubljen u tvoju knjigu o Golom otoku. U stvari, to je samo navodno Goli otok. Ona prati 60 godina život Golog otočara, da. A sad, znači, priča se, čuje se da ćeš nešto oko toga, možda ide ekranizacija. Jao, meni za sve, znači, sa knjigama je vrlo čudno. Meni je čovjek tražio otkup ove knjige. Čovjek koji živi u Los Angelesu. On kaže da je ovo svjetska priča, događa se Chicago, Beograd, Petrograd, ali sa knjigama ti od 1000 otkupljenih knjiga, 2-3 se realizuju. Ovo se priča će kod nas biti. A to je jedna ozbiljna televizija, zvala, dok se ne realizuje, neću da kažem, pošto su taj period, recimo, Golog otoka je samo kroz familiju, oslikana, nije dešavanja tamo. Ali lepo. Pa da, ali, pazi, to je moja životna priča tamo, prvi deo. Drugi deo je kako vrbuje državna bezbednost, oficirsku decu i ostali, jedan radi čak i ubija po svetu za njih. Pa Milomir Marić, moj prijatelj i tvoj, ali poznanik, govorio ljudima, kako vi ne znate, pa Bulić je bio ubica državne bezbednosti, on je sa 35 godina se skrasio, mi ga primili u dugu i promenili mu biografiju. Ovako, Vanja, da ostaneš dužan da dođeš da pričamo o Golom otoku sa te strane, jer ti očigledno znaš i drugu stranu priče. Pa ne, ali evo ti život na moje priče. Ja sam se u 32 godine zaposlio. Mene uvek pre zaposlenja stizao taj dosije da je deca Golotočka. Eto. I volio bi upravo da čujemo ne samo to krampanje kamena tamo. Naravno, ne. Bilo teško, nego kako su i oni supruge i deca tih logoraša živjeli ovde 30 godina. Majke su najveći heroji tog perioda. Znači, evo, za danas toliko. Dogovoreno. Dogovoreno. Hvala ti veliko.